Nervozno se smatra spektaklom u društvu spektakla, no kad jedan od najboljih ansambla koje Srbija ima nastupa, to onda zaista jeste spektakl. Marijana Butulija, direktorka Centra za kulturu i obrazovanje u Rakovici, je naša gošća. Dobro jutro, hvala što ste tu. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. 13 dana nas deli od novog velikog susreta u Rakovici. Tako je, 21. decembra spektakularno novogodišnji spektakl u Rakovici. Nakon sala centra kod nas dolazi jedinstvena trupa Una Saga Serbika. Zaista jedan multimedijalni, ja bih rekla, projekat koji kod nas godinama već unazad postoji. Umetnici, muzičari koji predstavljaju tradiciju na jedan savremen način. Kako vi uspevate da negujete tradiciju i da učinite da zaboravimo vreme pre nego što ste postali direktorka? Viđeli smo se od septembra pa do juče u Rakovici mnogo češće no ranije. Kako ste uspeli za tako kratko vreme da napravite mesto okupljanja Rakovićana, ali i svih Beograđana? Hvala na tome što ste primetili, drago mi je da se to vidi. Ja jako dugo inače radim na Rakovici u okviru hora koje vodim, koji se bavi takođe izvornim tradicionalnim stvaralaštvom, i negde sam smatrala da postoji izuzetan potencijal i što se tiče samih građana i što se tiče samog Centra za kulturu, da postoji potreba ljudi za kulturom i istinom i tradicijom, i negde sam se vodila i ličnim afinitetima, a i osluškivala sam potrebe svojih sugrađana. Tako da ovaj koncert je još jedan u nizu, ajmo da kažemo, jedna kruna ove godine gde želimo da poklonimo našim građanima nešto ovako na Rakovici. Kada je o ulaznicama reč, kako da njih? Ulaznice se mogu kupiti kod nas u Centru za kulturu i na svim punktovima eventima. Tako da, rekao bih da ovaj koncert je svojevrstan, sigurna sam, ne samo spektakl, nego jedan način na koji ćete čuvati tradicionalno izvorno nasleđe. Ako je naša tradicija jedan živ organizam koji pulsira kroz vreme, mi moramo udahnuti jedan novi život i za generacije koje dolaze. Tako da u tom smislu, kako čuvati tradiciju bolje nego na ovakav način, edukativno u svakom slučaju. I publika dolazi da nešto nauči, dolazi da oseti, dolazi da se vrati sebi, da se resetuje, i hiljadu je načina na koje bismo mogli da opišemo to osjećanje koje oni koji sednu u te udobne stolice imaju. Šta je vama prioritet da kad dođemo, kročemo u taj uslovno rečeno krug trojke, da uspemo da doživimo šta? Pa da uspemo da doživimo sve ono što možemo krog u dvojke. Mi stalo se šalimo u Centru za kulturu da je to negde decentralizacija kulture, ali to nije floskula. Zaista je ideja da imate kulturu na svim mogućim mestima, na svim pozicijama, da vam bude dostupna ne samo što tiče same lokacije, nego i finansijski dostupna. Ako prilagodite i sadržaj koji imate kupovnim mogućnostima građana, onda zaista imate kulturu za sve. Ja se iskreno nadam da će i naredne godine 2019. za nas biti kultura za sve i da će to biti godina kulture u kojoj ćemo još više promovisati ovakve sadržaje. Mi vam to iz srca želimo, navijamo za vas. 21. decembar u 20 sati počinje nastup najvećeg ansambla koji Srbija ima, Una Saga Serbika. Mnogo hvala što ste bili ovde i držimo palčeve. Marijana Butulija, direktorka Centra za, ko ćemo sa drugim redom, obrazovanje, jer ovo jeste i obrazovna misija, ali i za kulturu u Rakovici, bila je naša gošća. Proveravamo kakve nas vremenske prilike očekuju u narednim danima na 8 beogradskih stepeni, potom gledamo najvažnije vesti za ovaj 8. decembar.